Pozdrav bizniseri, dobrodošli na kanalu Vaš mentor. Danas ćemo pričati o tome kako smo sa kavom željeli zaraditi milijone. U tom videu ćete saznati kako sam upoznao novog biznis partnera, kako smo naumili, znači ludi milijonski biznis, kako smo išli po sastancima sa različitima generalnima direktorima, kako smo pristupali do njih, kako smo željeli stvari realizirati i na kraju kako je ta priča posle 2 godine propala. I idemo kao i uvek na početak. Sad ko je gledao druge video na kanalu, on će već malo znati u čemu se radi, a ko nije, preporučujem da se pogleda prvi video na kanalu gdje sam pričao o tome kako sam samo sa 22 godine postao direktor. I tada sam već pričao malo o tome kako sam na fakultetu dok sam učio u slobodno vrijeme radio u jednoj firmi kao studentski posao gdje sam zarađivao neke pare i tamo ja upoznajem jednog ludog lika koji se zove Žan i Žan meni piča njegovu ideju kako bi on stavio kafe vending automate na vlake slovenskih željeznica. I ta ideja meni bude cool, mi se povežemo, pokonektujemo, on mene zovne da mu budem biznis partner, pola-pola, meni je to okej, i tu se počinje znači priča koja je trajala 2 godine. Na početku je bila znači ideja da stavimo coffee vending mašine gore na vozove slovenskih željeznica. Mi smo vidjeli da slovenske željeznice imaju otprilike 30 vozova putničkih, jeli, i da se otprilike 30.000 putnika svaki dan vozi iz nekih drugih gradova u Ljubljanu, jeli. I to su ljudi koji su na vozu može biti, ne znam, pola sata, može i sat i po, i na vozu i danas nema ništa da se kupi. Znači ni voda, ni hrana, ni kafa. I mi smo vidjeli tu neku potrebuje, znaš, ti ustaješ rano ako se voziš sa javnim prevozom u 5, u 4, u 6 i sad si pospan i baš bi ti bilo ekstra da možeš neku kaficu popiti. Ja sam osjetio taj problem jer sam se godinama vozio s autobusom, a on je osjetio taj problem jer se upravo sa vozom vozio godine u Ljubljanu, jeli? I tu smo mi razumeli problem, osjetili smo ga i vidjeli smo dobru business opportunity da zaradimo neke pare na tom projektu, jeli? I sad na početku mi smo trebali zastaviti kako ćemo početi raditi taj biznis. I već je jasno da imaš 2 strane. Jedna strana je da je treba napraviti dogovor sa slovenskim željeznicama, da nam oni dozvole da mi stavimo naše vending automate na njihove vozove, da im damo nešto da oni imaju toga, jel, zašto bi se bavili ako nemaju ništa od toga, i da nekako naumimo kako ćemo mi raditi to, jel, mi tad nismo imali nikakve firme, nismo imali para, nismo imali ni kafe automate, ništa, ni znanje, ni ekipe. I tad smo došli do saznanja da već postoje firme koji se bave s tim, znači to su različite vending kompanije koji biznis model je upravo to, da stavljaju različite mašine na različite lokacije, po fakultetama, po bolnicama i takim skladištima, takim sličnim lokacijama. Oni znači na svoje troškove daju mašinu i prodaju ti neke proizvode, jeli. I tu je bilo ono klik, odjednom je dobio partner ideju da što bi mi kupovali svoje mašine, što bi mi imali svoje ljude koji pune te mašine, znači tu treba dosta kapitala, kad bi mi mogli samo biti tu neki posrednik, znači dogovorimo se na jednoj strani sa slovenskim željeznicama, a na drugoj strani sa to vending kompanijom da radi za nas. Mi imamo ovdje nabavnu cenu kafe koju plaćamo toj kompaniji koja to radi, a na kraju imamo prodajnu cenu na automatu koja plaća stranka. Između razlike u cijenama je naš profit, sa tim profitom platimo neki dio o slovenskim željeznicama i na kraju mi ono sedimo zada, gledamo, a pare se okreću, razumiješ? Znači biznis je bio genijalan i kad bi ga zaključili pričali smo o milionima, naravno, jel znaš, to se nakupi svaki dan toliko kafa i godinama tu su bili milioni u pitanju i mi smo bili ok, mi to možemo, a ipak smo imali samo 20 godina tad. Znači bili smo ludi, imali smo neka mala iskustva, a daleko od toga da smo mi tad ono baš bili daš najbolji tim da to izvedemo. Ali ipak, mladi i naivni, idemo napuno u taj projekat. Sada na početku znali smo da moramo pristupiti do slovenskih željeznicama, ali hteli smo doći spremni sa nekim dealom. Znači jasno je, to vam dajemo, to tražimo. Ali da možemo to napraviti, mi smo trebali cijene. Nismo znali koliko košta kafa, kakvi su uslovi da dobijemo takve automate od neke takve firme i tako. I sad mi pišemo jednoj takvoj firmi, molimo ih za sastanak, dođe jedan prodajnik njihov, sjedemo na kafu i tu je bila opasnost. Ja mislim da nekome već to jasno da je opasnost kad god si neki posrednik, da ako saznaju 2 strane za sebe, mogu te uvek
gurniti van, jeli, i ti ostaneš bez posla, a u stvari si sve organizovao, jeli. I mi smo se toga, mi smo to znali i vrlo su bili pažljivi jer nismo željeli tako da završimo. Jel sad, i kako sad to izvesti da nas ne zajebu, razumeš? I mi smo znali, ok, sad ćemo njima prodavati priču, da smo mi sve dogovoreni sa slovenskim željeznicama, da imamo tamo svoje ljude koji će to srediti, da je to u stvari done deal, razumeš, sve je dogovoreno, samo moramo još to da izvedemo. A od toga nije bilo u stvari ništa u pravu. Znači, to je bila totalna laž, mi nismo ni na prvom sastanku još bili na slovenskim željeznicama. Jeli. I sad mi tom prodajniku prodajemo tu priču kako je sve dogovoreno, samo trebamo to da sad dogovorimo se s nekim između njih i da to uvedemo taj biznis u slovenske željeznice, razumeš? I on nam kaže taki taki uslovi, takve i takve cijene, to bi to i radili. I mi smo se tad dobili sa dve velike kompanije, neću ih sad imenovati. Jedna nama nije bila zainteresovana, a druga je bila baš vrlo zainteresovana. Pa smo onda imali još jedan sastanak sa generalnim direktorom. On nam je dali su nam dobre cijene, znači po kafi, ne smije sad previše pričati, ali ono baš bila bi dobra marža. Pričali smo o jednom da bi imali, da ne sam im to reći, dobro bi zaradili uglavnom. I to je bilo ok, kao što sam rekao, oni nam daju mašinu, oni servisiraju mašinu, oni pune mašinu, čiste mašinu, znači sva operativa je na njima, a nama daju fiksnu cijenu kafe, znači kafa vaš košta X, koliko vi želite prodajati kafu na licu mjesta je vaša stvar, znači mi možemo sami staviti prodajnu cijenu koliko nam odgovara i to je to, znači ekstra deal. Sad kad smo imali to, mi smo mogli spremiti ponudu za slovenske željeznice. I kad smo imali tu ponudu, bilo je vrijeme da dođemo nekako na sastanak s njima. I onda pišeš mailove, nema odgovora, kako sad doći do koga ići, znaš, to je ogromna kompanija, državna kompanija, naši čime nešto državno, to je neka svoja dinamika. I odjednom smo došli mi do sastanka od jedne grane od slovenskih željeznica, ili to je SŽ Žip, koja se baš bavila s njegovim sličnim poslom. I mi tamo prezentujemo ideju, njim je ideja ok. I tu je bio jedan čovjek iz putničkog prometa koji je bio daljni kontakt za biznisiranje. Tad je bila ideja, ono, baš im se sviđala, ok, super, mi vidimo, baš je bilo to cool za naše putnike da imaju gore kafu, možemo nešto toga i mi imati, ekstra, ajmo dalje pričati. I tako su išli sastanka u sastanak, gdje smo malo više dogovarali kako i šta, gdje smo mi trebali dobiti, znači, informacije kako staviti mašinu gore, gdje ćemo je staviti, kako ćemo mi to sve ušminkati da budi lepo, šta su neke opasnosti koje moramo paziti, kako ćemo povećati prodaju, kako će se puniti automati. Jer ipak, ako ćemo mi to kasnije dati drugome, mi moramo da naumimo taj sistem i da sve informacije mi na početku skupa spojimo, jeli? I tada smo gotovili da imamo jedan veliki problem, jer na tim putničkim vlakovima nema ni jedne štekdoze fraj. Znači, nema 220 volti štekdoza koja je potrebna za taj automat da se napaja, jeli? I šta je još dodatno problem, na te žice koje su u Sloveniji, znači na koje se voz napaja, su u stvari 3 kW, znači 3000 ne vata, volti. Znači 3000 volti putuje po njima i to jednosmjerne električne napona, znači DC. A nama treba za tu mašinu 220 volti AC, znači to što imate kući. I zato je potreban jedan vrlo, vrlo, vrlo skup rasmjernik, inverter koji je sposoban, znači, ukreniti taj napon i ispustiti to iz 3000 volti na 220 volti. I to je bilo baš ono, znači, taki proizvod koji je certificiran i ko će to napraviti, to je sve custom made i bilo vrlo, vrlo teško, pa smo tu sourcevali kompanije po čitom svijetu, pa smo na kraju našli nekog iz Slovenije koji bi to bio spreman samo za nas napraviti za neku razumnu cenu, pa smo trebali investitora. Pa smo našli investitora i taj investitor imao kompaniju koja se bavi sa tim inženjeringom i on bi onda bio taj tip koji bi ušmiko taj automat, napravio podeš gdje bi se sakrio taj inverter, baterije, UPS-i, da se to sve lepo obuče u drvo, da izgleda ako što bi oni uradili i još bi investirao, znači, pare u taj biznis, jer mu bilo interesantno da se to sve skupa izvede, jeli? I to smo sredili, na kraju je bilo treba samo još doći do ugovora da se to finalizira. Mi smo to radili sve bez ugovora, ali bila je ono, ok, to ćemo raditi sa strane željeznica. To se radi, to je dogovoreno, samo moramo, znači, te probleme rešiti. Kad to bude spremno, idemo, stavit ćemo prvi automat na voz, pratit ćemo kakvi su odzivi putnika, šta se dešava i ako to prođe dobro, znači svi 30 punimo odjednom, ok? I sad, prije toga, mi smo željeli još istestirati prodaju. I tu ide luda priča. Znači, trebali smo istestirati da li će stvarno putnici na vlaku kupovati kafu. Ono,
Naše osjećanje je da hoće, ali u biznisu nema tu šta je vaše osjećanje. Važno je šta je stvarno i to treba s čim više testirati i mi smo željeli istestirati tu prodaju. I sad, mi smo se dogovorili sa željeznicama da će nas pustiti da napravimo jedan prodajni test na vlaku. Najlakše nam je to bilo tako što smo kupili ledenu kafu od Petrola, ledena kava, ako dođe već pakovano u kartonu 250 ml i to je kao neki substitut kojega smo željeli prodavati na vozu, osobno da vidimo da li će to piti vodu. I tako smo jedno jutro, ja i partner, ja sam prespavao kod njega kući i tad smo u 6 ujutru smo išli na voz koji je vozio od njegove kuće do Ljubljane i taj put traje 45 minuta. Mi idemo gore na voz i taj kondukter već je bio obavešten o tome da će se to da će se to desiti, ona se lijepo pozdravio i sad ja sam imao u glavi kako ćemo mi to napraviti. Sad da li ću ja svakome na vozu, gore je otprilike bilo 200 putnika, pričati o tome šta mi radimo, šta se dešava. To je bilo vrlo, vrlo naporno. Znači, ko je puno pričao, puno prodava, zna koliko energije potrebno za to. Ja sam šteo taj sistem nekako shekovati. Ja sam imao u glavi, ok, znam da ima svaki voz unutra neki mikrofon po kojem se može komunicirati kroz čitav voz i mi smo željeli, znaš, da to malo tako ishekujemo. Ja zamolim to konduktera da li to možemo napraviti i on kaže, možete, dovede nas do vozača voza, otključaju nam vrata, pusti nas unutra, mi mu objasnimo šta radimo i kaže, evo, izvolite, evo mikrofon, kad budete spremni, vi recite. Ali ja sam znao sad da imam jedan problem, jer ujutru na vozu puno ljudi ima slušalice unutra. I sad koji bude imao slušalice unutra, neće čuti šta se dešava. I sad i dosta ljudi, znaš, i spava možda u to dobo i ja sam šteo da bude ta publika što veća i ja sam onda, jebi ga, malo sam ih zajebo, imao sam način kako da ih probudim i to je bilo onako smrtno, ozbiljno. To je bilo na slovenskom, ali ok, ja ću to sad prevesti. Lepo pozdravljeni. Radi vrlo ozbiljne situacije ove objave, molim da svoje putnike, soputnike koji možda spavaju ili imaju slušalice, da ih probudite. I ja to još jedan put ponovim i tek posle počnem pričati ko smo mi, šta mi radimo, da ćemo testirati i da koji bude zainteresovan nek pripremi. Tada je bilo euro i 20, tako nešto, da mu damo tu ledeni kafu i da on da nama pare, da dokaže s tim neku zainteresovanost, potporu projektu, jeli, i da baš bi on kupio kafu kad bi ta bila kafa na vozu, jeli. I mi tako to napravimo, izađemo van i sad moj partner imali smo baš ono veliku torbu, gdje je bilo jedno 40 tih ledenih kafa unutra i mi idemo lepo dole uz voz. I čim smo izašli, ljudi već mašu s parama, ide jedna kafa, druga, tak, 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 tak. Ali uz to idu i priče, jebote, brate, jeste me uplašili, što? Pa kad sam čuo vašu objavu, ovo, ono, ja sam se usro, ja sam mislio sad će da se prevrne voz ili tako nešto, jebote, bili ste baš ozbiljni. Ja sam znao kakvi će biti efekat, ali jebi ga, da nismo tako ozbiljni bili, pola ne bi ni čulo šta pričamo, znaš, oni su svi probudili, ko je šćeo pripremio pare i to je to. I tako smo mi u 15 minuta svu kafu što smo imali rasprodali i čak smo dobili još jedno par tih prostovoljnih prispevaka kao, ok, da je baš dobra ideja, dajte to napraviti, momci, bravo, ovo, ono. Sa tim smo pokazali, znači, da ima veliki interes, znači, odjedno slabi 200 ljudi na vozu, 40, više 40 ih je tad kupilo tu kafu i to je bilo ok, ekonomski smisao ima, potvrdili smo to, ajmo dalje rješavati probleme, jel tako? I mi sad imamo sve spremno, slovenske željeznice su ono, hoćemo raditi, gotovo, istestirano i trebamo ići u to. I sad mi cvikamo, jebate, ako dođu ovi, a budu ovi vamo i sad gledat će, znači koja je firma naš iza i naš će zajebati, razumeš? Ali hvala Bogu, oni dođu, nismo tu mogli šta jebi ga, išli smo, šta bude. A dođu ovi, ali nisu došli ovi iz pisarne, iz željeznic, nego su pustili ove što rade u servisu, da nas one prime, a oni i tako nisu znali za šta se radi, tako da je ta informacija nekako ostala na našoj strani. I mi tad dođemo na voz, oni troje iz te firme došli, bio je tu taj investitor, merimo, pravimo rendere, gdje će šta biti ovo, ono, tu smo napravili ogled i sve je prošlo bez problema. A problem je nastao posle, kad u jednoj fazonu, znači mi smo to sve napravili, ogled, renderi, sve bilo isplanirano, investicija, test prodaje, sve bilo rešeno, kad odjednom zove nas ta firma, taj partner koji bi trebao dati automat i servisiranje, znači vending kompanija, im kaže, izvinite, mi se povlačimo. Kad mi, ujebote, šta se sad desilo? Što se povlači, šta je ovo ono, tu se prodaje neka priča da su se oni posvađali nešto, da oni bi to radili, ali im ne da taj generalni direktor, on se premislio, ne sviđa mu se to da se investira na neke lokacije koje nisu baš sigurne, pa politika, pa ovo, pa ono. I to je došlo do takve mere da su se oni posvađali među sobom, da je meš se
čini čak da je jedan dao otkaz od teh iste kompanije. A sad mi smo sve dogovoreni, već tamo treba da stavljamo automat i sad ovi nam otkazali. I mi sad ove nekako, ne, sad ćemo, imamo još neke probleme, ovo malo ih, znaš, zadržavamo. A ovdje smo ostali bez ključnog partnera, ne znamo ko će to raditi za nas, razumeš? I još, a kud nam još vriju nama, ne znamo šta se dešava, možda nam ovdje prodaju priču, a tamo iza se dogovaraju sa njima direktno da nas zajebu, znaš, da nas odrenu van i da više para za njih, razumeš? I ovo, šta ćemo i na kraju malo neke poteze smo potegli da vidimo šta se dešava, da li neće neko od nas da nas zajebe i došli smo do situacije da se to ne dešava, ne smijem sve ni ispričati, ali još uvijek treba nam partner, znaš, i tad ono, baš brzo idemo u kontakt sa najvećom firmom u Sloveniji koja se bavi s tim, koje tad još nismo kontaktirali jer sam ja jedan put imao slabo iskustvo sa njihovom kavom i nije bila ok. I idemo na mi na sastanak s tom firmom i opet prodajemo priču da je sve dogovoreno. A sad je već i bilo sve dogovoreno, tako da ovaj put nismo ništa ni lagali, stvarno je bilo dosta dogovoreno, je samo nam treba partner. I oni nam daju druge cene koje su mjesečni čak i malo bolje bile, bolje uslove, mi se sve dogovorimo, njim se sviđa projekat, ovo ono, idemo dalje. I oni su spremni nas podržati i ići u taj biznis. I mi, ok, super, rešili smo to, ajmo sad na željeznice. Dođemo na željeznice, znaš, to je prošlo nekoliko vremena, mjesec, dva, i sad, znaš, ajmo, oni kažu stavite gore automat. Kažemo, ok, super, stavit ćemo ga, ajmo prvo neki ugovor potpisati. I sad tu se oko tog ugovora zakompliciralo. Toliko da smo se mi, ja mislim, jedno 3-4, ako ne 6 mjeseci oko toga ugovora dobro zajebavali. Tu je bilo više sastanka gdje jednostavno nismo mogli neke glupe stvari rešiti i da bi počeli sa tim testom. Mi dođemo na jedan sastanak, kažemo šta su naši uslovi, tako i tako. Dođemo na drugi sastanak, to se sve zaboravlja, oni guraju napred, ko s glavom kroz zid. Guraju u svoj pogled, ne jebo nas 5%, ne, to ćemo tako. Mi opet, pa ne može tako, to je bitno, moramo tako, nije baš briga, mi bi tako. I tako vidimo, mi to se vuče mjesecima, ali ipak ti nećeš raditi biznis baš tako, nije sve o tome da se radi, mora se malo i zaštiti, moraš paziti šta će se poslije desiti tog testa. Ti ako napraviš, pokažeš na svoje troškove da je to dobar biznis, a nemaš neki ugovor za dalje, sad te zajebu, razumeš, i radi njegov kolega, to je državna firma. Moraš biti paziti šta će se poslije desiti. I oko toga smo se baš puno zajebavali i nažalost se oko toga nismo mogli ni to govoriti tad. Pravo se sjećam, dolazimo mi na taj zadnji sastanak koji se je desio i na tom sastanku, znači, ulazi neki tip za kojega nemamo pojma ko je. Sve što mogu vidjeti je da je on na visokom položaju, ali taka slaba komunikacija poslana da se on nije ni predstavio koja je uloga u toj firmi. Znači, totalni, znaš, gdje god dođeš prvo, vizitke, ja sam taj je moja funkcija, nama se zna ko šta radi, a tamo samo se predstavio po imenu, niti mi znamo šta je njegova funkcija ni ništa. A vidi se da ovi drugi što su se prije s njim pogovarali da imaju neki respekt, da ipak ima neku funkciju, znaš. I on je bio baš ono, malo lud, ne da se, on vuče svoje, mi svoje, on svoje, mi svoje. I mi smo se tad s partnerom baš bili dogovorili prije tog sastanka sa neko Žan. Ovaj put, ako ne rošimo ništa, pustimo, bežimo, nemamo ništa s njima, vidiš da nisu ozbiljni, nećemo se ništa dogovoriti, idemo direktno do generalnog direktora, ako se s njim ne dogovorimo, čao. I mi baš povuci potegni i ja vidim, nećemo nigde, baš je bio napet sastanak, ja kažem, znate šta, mi imamo toga dosta, mi vam dajemo ovdje sve, investiramo, znači, pare u to, preuzimamo svu odgovornost, dajemo vam pare, znači, vi nemate nikakvog posla, mi sve rizikujemo, nemate, samo ćete i još dobijate pare od toga. I vi nas tako zajebavate. Znate šta, evo, takvi su naši uslovi, take it or leave it, ako nećete idemo gore do generalnog direktora i to je to. I onda naš, benzin na vatru, šta ćeš do direktora? Pa idi, naš, i tako, okej, okay, uzem stvari lepo i spakujemo sve ono pisano. Znači, zakačili smo se totalno, jer jednostavno na fin način više nije išlo, naš. I mi izađemo iz tog sestanka. I nova misija, kako sad doći do sastanka sa generalnim direktorom? Mi smo prije već pričali sa direktorima koji su bili za te stvari za koje smo mi pričali, ali generalni direktor je znači na vrhu i on ima sve te grane ispod sebe koji kontrolira, ima dosta posla, znaš. I sad kako doći do njega, pišemo mail ne prolazi, ovo ono, neki kontakti i desi se situacija da se mi prijavimo na jedan startup vikend koji je u stvari bio startup train. I mi ćemo napraviti jedan video samo o tome, toj priči, o tom startup trainu, kako smo išli u Bugarsku s tim vlakom. I generalni sponsor tog startup traina su baš Slovenske željeznice i tu govor ima generalni direktor Slovenskih željeznic i ta PR žena koji radi za njih. I mi preko te organizacije koja je organizovala taj event,
dogovorimo se sa tom ženskom da nam ona kupi pola sata, par minuta sa tim generalnim direktorom, kad on završi speechom, da ga povučemo i da mu, znaš, kažemo kakva je situacija. I on baš imao govor, ovo ono, ova žena nam namiguje, ajte, mi izazimo van iz te dvorane i ono, zdravo, zdravo, ko smo, šta smo, ajmo na piće, idemo mi tamo na piće van i sad dođe konobar, šta ćete piti, on poruči jednu Coca-Colu, a ja, ma daj viski, jebote, ne sjediš svaki dan sa generalnim direktorom, on me samo ako pogleda naš i stvarno donese konobar viski, njemu Coca-Colu i ja počnem priču tamo. Počnem priču i kažem, slušaj, stvar je taka i taka, mi bi radili to i to, i tad smo imali spremne sve dokumente, sve maile koji su se stišavali i smo rekli, slušaj, gledaj, tako i tako je bilo, ovi tvoji slabo rade posao, tu ti je sva dokumentacija, tu su ti svi papiri, tu ti je ovo, tu ti je ovo. Mislim, de vidi malo nešto da se uradi, mislim da je stvar ok. I on kaže ovako, dečki, ja se vam izvinjavam za neprofesionalnost mojih suradnika, da je bilo to što je bilo, od sada ja preuzimam stvari u svoje ruke i garantujem vam da će biti sve ok. Znaš, uzima dokumente, pola sata smo se ispričali i svak svojim putom. Mi za Bugarsku, on svojim putom, jel? I šta se sad izdešava? On nam da svoju vizitku, mi imamo njegov sad direktni kontakt, njegov broj mobilni, jel? I ono, počinje priča, alo, šta se dešava, evo sad ću samo malo naš da vidim snima ovo, ono, pa ću vam ja javiti, dečki, zovem vas ja. Prođe mjesec dana, ništa, mi opet, zdravo, šta se dešava, naš, nismo još sedeli, a sad ćemo, drugi put zovemo, treći put, četvrti put, i tako mi je njega 6 mjeseci zovemo, on uvijek neku istu priču prodaje, znači da će se nešto desiti, da se nešto dešava, a u stvari nema toga ništa. Znači, ne znam kako ga nije bilo sramota se javljati više. Ja bi bar si shranio taj broj, rekao ne javljaj se više i gotovo. Nego on se javlja i ono, još uvijek te laže dalje. Joj, nešto se dešava, evo, samo što nismo. I to se vuče, vidiš da nema toga ništa. Vidiš da te laže, nismo budala i na nekoj tački smo mi rekli, ajde, vozi od toga, bez veze. 2 godine smo izgubili na tom projektu, izgubili kako god investirali, jeli? Vidimo da najvjerojatnije nećemo moći to ništa napraviti oko toga i svak od tih partnera, ja i moj partner, svak išao svojim putom dalje u neku uspješnu karijeru, ali od tog projekta, znači, nažalost, nije bilo ništa. I tako, moji bizniseri, evo nas prema kraju tog videa i kao i uvijek vučemo crtu. Šta se sad tu stvari dešavalo? E pa sad, par godina posle toga meni su stvari malo jasnije. Morate znati da ipak mi smo tad bili vrlo mladi dečki, 20-21 godina i nismo imali neke firme iza sebe, znači kompanija još nije bila osnovana i niko te tad nije mogao baš nekako ono stvarno svaćati. I za njih je bio rizik da prave biznis sa nekima mladima dečkima, jer kad bi se stvar zajebala, pa bi počele novine pisati o tome kako su slovenske željeznice bile naivne, radile biznis sa 20-godišnjom djecom, ozbiljan biznis pa je sve propalo, kako su take budale, joj, bilo bi tu smijeha. Znaš, bio je pritisak i na njima da nešto ne zajebu, a s druge strane mi im ovdje prodajemo, znaš, ne znam kakvi biznis, mada je sve bilo tako ko što jest posle, mi smo baš imali investitora, partnera, to bi ono, bili smo spremni sve to izvesti, ali nažalost poverenje posle, pa riziki vamo tamo, razumijem i zašto nisu htjeli raditi tad biznis sa nama, nisu htjeli ili šta ga znaš, pitaj Boga šta se izdešavalo. Tada i ipak je to bilo, da je to bila neka privatna firma, priča bi bila sigurno drugačija. A čim se ide za neku državnu firmu, gdje su ljudi malo manje motivisani nego inače, što nemaju ništa od toga ako se nešto desi ili se ne desi, to je onda vrlo, vrlo teško bilo kakav biznis praviti. Mada taj projekat je, ja mislim, da izgradio i mene i tog mog poslovnog partnera Žana. Koliko smo se tu naučili, to je bio prvi onaj baš pravi biznis projekat, B2B, znači business to business, sastanci, tu smo mi se ono, baš narasli u tom smislu, pričali smo sa mnogo investitora, to je znači bilo kalkulacije, ovo, ono, šta moramo, šta ne moramo, te priče. I kad sad vidim za nazad, nije bilo dobro da smo možda na početku toliko lagali, jer nikakav odnos nije treba, ne treba graditi na lažima, jeli? Naročito u biznisu isto dođe ko svuda drugdje, bolje je da si iskren, da kažeš tako i onako, ako te zajebu, pa to je ono, moraš paziti da se to ne desi, ali ako se desi, neke stvari nisu u tvojoj kontroli, jeli? I možda smo bili malo iskreniji sa svima, možda bi se to i završilo,
ali šta znaš, bila je to sigurno zanimljiva priča, možda se to nekad i desi sad kad imamo i ja i moj partner već neke ozbiljne firme iza nas, da smo sad možda htjeli to realizirati, možda bi se nešto desilo, mada sad nam to, mislim, meni bar nije više u interesu kad znam kakve bi zebancije tek bile posle, ako ne možeš ti normalno komunicirati na nekim sastancima, na početku kako će tek biti kad dođe do neke problema, kad bude negde gorela vatra, mislim da bi se pobili među sobom, tako da to je no go, kako bi rekli, jeli. Ali treba je pomenuti to da, kao što sam već više puta rekao, sve je povezano. Pa je i to povezano, i taj biznis koji ga danas radim je nevjerovatno povezan s tim biznisom, jer neko čuje radiš to pa te zove na neki sastanak, pa tamo nešto, neku ideju dobiješ, pa posle radiš taj biznis. Zbog tog iskustava, zbog tih referenci dobiješ neki menadžerski posao iz kojega postaneš direktor. Tako da, da kažem da je tu bio gubitak vremena, slago bi se, da je bolelo kad smo 2 godine investirali u nešto što nije produciralo, jeli, nekog donosa, bolelo je, nije bilo svejedno, bilo je teško, ali sad kad pogledam, brate, bilo je ekstra. Koliko sam se tad naučio, to nas je sve izgradilo i šta nam je tek dalje doprinelo, to je baš nevjerovatno. Tako da, posle svega, ja sam još uvijek završio tu priču. Ja i partner, kao što sam rekao, svaki ima svoju firmu, uspješno sad, nema šta da kažem, bilo je to jedno ekstra iskustvo. I svašta se tu još izdešavalo, bizniseri, ali znaš, ne može sve ni da se kaže u javnosti, jer i ovo što sam rekao je možda previše, tako da se nadam da neće biti nekih problema. Bizniseri, to je to, hvala vam što ste bili sada do kraja videa, ako niste pogledali ostale videa, pogledajte, ima tu još ljudi priča, još priča o biznisu, i kao i uvek, vidimo se na nekom poslovnom sastanku ili u nekim drugim serijalima. Ćao!